ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Gledate Kaću, videli ste u bloopersima. Sada ćemo vam pustiti pravi video svega ovoga. Gledate Kaću. Elem, vodimo vas na žurku NYX Face Awards na Hot Messu koja počinje u 8, a mi ćemo vjerovatno u 9 biti tamo. Za divno čudo. Kaća je ovaj put nacrtala obrve, zato što to traje 20 minuta. Pa da ne biste čekali ni vi ni ja, taj moment je određen. Tako da, sad ćete gledate naše šminkanje i Get Ready With Us, a na kraju videa vas očekuje i mali vlog sa žurke, da vam prenesemo neka lepa iskustva. Kao što sam vam rekla malo pre, Kaća je već nacrtala obrve i stavila puder, pošto je treba 6 puta više vremena nego meni da se našminkam. Ja sam stavila Smooth Miracle Max Factorov primer. I sad ću da pređem na Maybelline Super Stay 24 u nijansi 10 Ivory, to je najsvetlija nijansa, koja je meni inače tamna, ali sada, pošto letnje vreme, mi apsolutno odgovara. Uzimam četku za puder i možemo da krenemo. Uzimam četkicu i utapkavam prvo puder. Znači četkicu sam pokvasila, zato što mislim da se proizvod bolje razvlači na taj način. I kad budem završila sa otiskivanjem, uzet ću Beauty Blender da pokupim višak i da utapkam to. Zašto je toliko ružnije na kameri nego na ogledalu? Ne volite kameru. Pa ne volim. Pa ne znam. Nisu uopšte ružno rade, svi su ti rekli da si lepa. I nije istina, dakle, svi su bili oduševljeni mojim videom. Kaća hoće da skinem onaj video sa bloopersima. Neću ga skinuti. Nateraću te. Nećeš. Namolit ću te. A daj, Mina, vrati, stvarno sam ko majka. Vrati, nisi ko... Pa ti kažem, hoćeš sada da tebe zalepiš uši da ne budeš ko mene. Vidiš što ću ti prirediti, vidiš? Sva ćeš li Ovo da će biti dugo i dobro. Jao. Minion, 160. Kako ti neće teško pasti, pa to, otrasa slučaj. Ja, rekao mi je, kad sam kod pakla, rekao mi je drugar da ko mene bude oženio, posle toga pakao će da mu bude ko da je na Havaje otišao. Hvala, Borise, hvala. Tako, nakon što sam četkicom otisnula sav puder u lice, utapkavam Beauty Blenderom, kako mi ne bi lice bilo kejki, kako bi pokupila višak i kako bi mi se uvuklo svuda da treba da se uvuče. Daći mi puder u prahu. Da, ću ti puder u prahu. Ćeš za setovanje ili... Da, za setovanje. Dok nije. Za setovanje Formerov Loose Powder, nijansa 03 Medium Sand. Što to su na materiji, bukvalno. Bukvalno nema veze. Ali tako ljudi, nema veze, to je okej. Naučit ćemo i mi kako se snimaju ovi videi. Tako. Kad sam puder nanela, uzimam... Koji je ovo korektor? Da, kupila sam juče neki Essence of Camouflage Full Coverage Concealer. To ajde da probamo. Da vidimo kakav je. I stavljam ga ispod očiju. Mislim da izgledam kao zombi trenutno. Kaća? Previše se. Mogu sam ovom četkicu mogu da odredim koliko treba da uzmem. Pa ja uzimam Beauty Blenderom, a ne četkicu. Lepo korektor ide na čelo, na nos, iznad usne, na bradu. Standardno sva mesta koja hoćete da malo posvetlite. I kada ga tapkate, naravno tapkate prvo tamo da ima manje, pa onda tamo da ima više da se suši brže. Ja trenutno setovam ovaj korektor koji sam nanela. Glasnije, molim da niko... Nanela sam NYX, mislim HD Concealer Catch Clear, on ne taj. Drugoj boji. Dobro, ima ona više toga. 0,4. Recite Kaći da mora glasnije da priča, pošto neče ja ne umem da je pojačam još uvijek, nisam taj level. Hoće kad budeš dobila tamo poruke na Instagramu, gdje vam vidjet ćeš. Sad ja uzimam ovaj isti puder, samo što sam ja malo pametnija, pa uzimam Beauty Blenderom da se to ne bi razletalo toliko. Šalim se, razletit će se svakako. Tako. Nadam se će ovo da bude neko brzinsko šminkanje. Pa i hoće. Zašto ja neću sa šminkanjem. Mi se sve odlepljuje. Meni se ovo izlizalo više, ovaj neki Max Factorov puder za setovanje. Znači da ti dam ja moj? Ne, ovo mi je top. Samo ne znam kako se zove, zaboravila sam. Cream Puff možda? Jeste. Cream Puff. Koji nijansi, nekoj tamniji, to nije translucent. Možda i jeste, ovo sam ja fiksovala, kako se to već kaže. Presovala. Dobre. Da ćemo tvoje, svidjelo mi se. Šta? Za konturisanje. Aha, Kate paleta. Mislim da je. Jeste, Kate paleta, ova. To je mnogo svako. Kate paletica. Da, i lepa ti ona isto za
rumenilo. Art Deco. Na ostatak lica ide Rimmelov Stay Matte, a ovaj puder ima više to ću da pokupim. Ja sam inače vjerojatno jedina osoba koja voli kremasto konturisanje, ali mi se ovo jako svidjelo. Na puder u kamenu, da počistim ovo ispod očiju. Znači, rijetko koristim puder za setovanje u prahu, ali pošto bi trebalo kao da mi drži šminka dosta dugo, ajde onda, što je sigurno. Ja ću ovo možda da uzmem kao sjenku da koristim. Pa ja to koristim često kao sjenku. Tako. Dobro, pošto mi je Kaća zabala paletu, dok ona završi sa njom, ja ću da samo počešljam malo obrve i potamnim, pošto imam uređene već. Udri, tako je rođače, udri, to je jako. Koristim L'Orealovu Brow Artist X Expert u nekoj, tipa mislim da je 0,2 nijanse. I samo potamnjujem markice. Kaća, šta ti si još zanimljivo da su na putu od kuće do mene? Ti ispala neka četkica, Sipala sam. si ostala bez goriva na pola. Sipala sam gorivo. Sipala, Kaća je sipala gorivo. Možda vidiš kako sam parkirala, znači riječ više neću te čujem. Ovako napred, ovako nazad. Dobro, vidjet ćemo to kasnije. Pošto svakako vam snimamo vlog u nastavku, koji ćete moći da vidite Kaćine vozačke sposobnosti i umeće. Može vozim ko Panđo, šta hoćeš? Ko bre? Panđo. Ne znam ko je to. Raspitaj. Raspitat ću se. I gel za obrve kako bi mi dlake postale na mestu. Četka za konturisanje. Rimmelova Kate paleta. I da ovo zapravo ima i nijansu. Ovo je 003 Golden Bronze. Piše Kate tu. Da, piše pa zove se Kate paleta. Neka Kate. Ja ste razumela cake, brate, ne boš. Kate. Ne mi je on Art Deco, za rumenilo. Fioci, Završim ja. skroz ten. Fioci koji? Treći. Udri, tako je. A nije moja baš briga, brate. To. Art Decovo rumenilo koje se Kaći sviđa, ja ga uglavnom koristim kao sjenku, a ne kao rumenilo. Sad kažem. Ja pomešam ove dvije donje nijanse. To mi je skroz. Cool. Ja volim, ti više voliš onako piči, brate. Ja volim ove- piči, da. Ja volim rodikost. A ovo rumenilo ima i šljakice. Nije mnogo jako, tako da... Još gora ako imaš šljakice, brate. Ne znam Da, kako to se ne- to tebi sviđa, brate. Mhm. Ti si uglavnom ono što više Mat. basic. Pa znam, ali ovo mi je... Ne znam, uložila sam se na ovu paletu. Gde mi je slik paletica. Da stavljamo mas na lice. Ja ne stavljam baš toliko kao ti. Ja to volim i prstom da stavim. Pošto poslala sam pokažem samo, poslala sam drugaru sliku gde sam imala ove highlightere, to je inače slikova paleta i dobila sam odgovor, a kakav ti je to mast na licu? Ne, rekao ti je da skidaš mast. Da skida mast, je to, da. Lepo. Pozdrav za brata Boris. Pozdrav za brata Borisa, koji će nas ubija ako ovo objavimo, ali nema veze, ne znate vi ko je Boris. Highlighter. Da, što ja tapkam ovaj kad sam ja htjela da uzem ovaj tvoj? Sad ću da uzem tvoj. Daj mi Šta? to. Evo, tu. A što uzmi biti blenderom, mnogo ti bolje. Ne, ja to volim prstom. Nekako mi... Ja ne volim, brate, da ti imaš veću pigmentaciju onda sa beauty blenderom. Pa da, naravno. Ja ne volim toliko da šljaštim, ja više volim da ti izgleda... I ja volim da sam cigan. Natural. Samo natural boju moje. Natural. Nanos. Baza za sjenku. Everyday. Maybellinova Shuffling. Color Tattoo. Pa tvejima se možete, to balonove palete, to sve. Flawless. A sad si odlučila da je koristiš, a kad se nisi koristila? Kad sam ja uzela prošli put. Pa nisam ja... Ne flawless. Nego koju? Ti si koristila Fit. Jel? Da, A Fit. koja, šta je Flawless? Flawless je ta, ja sam koristila drugo. Elem, priosnovnom četkicom nanosim bazu na oči. Dobro, i sad kad sam navela ovu bazu, ja to prstom razvučem da se bolje utapka u lice, u oči, kapak, u whatever. Kad imam podlogu, sad mogu da krenem s mazanjem. Ja ne znam šta ću da obučem, da, to je najveći problem u stvari. Tako da moram da se šminkam nekako da što god obučem da to funkcioniše.
Ja krećem sa Kaćinom paletom i sa nijansom Feisty, što god. Evo ovako, močnem, otresem i idemo u pregib, tranzitna boja. Ove senke se trude solidno, to sam uvalila. Ali... Dobra mi je pigmentacija svakako, samo se... Meni se baš ne sviđa pigmentacija. Pa kako koja? Naredna nijansa koju ću, da sredi isto često mi treba, naredna nijansa koju ću koristiti je Funny. I nju stavljam u ugao. Nismo morali baš opet krenemo s ovom paletom. Pa nismo, ali ne znam, izgleda da nam se sviđaju boje. Otimam. Neka snaći ćemo se nama ženama, to nije bilo problem nikad. Da se dogovorimo. Drugi ugao. Si ti naštracala tog highlightera, jeba. Nisam ništa, to je kasnije ću ja highlighter još, ovo je bilo Si samo... normalna? Pa tako ja. Ne treba da se vidi, brate, to toliko. Ja volim bijela ciganka. Pa ja ciganka ti iskreno, brate. Volim. Mina ciganka. Dobro. Ciganka. Ciganka sam mala. Šta sam ja mogla sad? Da, sad korektor mi treba. Sad, ja stavljam korektor na prvu trećinu kapka da bi sve što nalepim što je sjajno bilo mnogo više pigmentovano. Tako da... Vrati smo korektor. Samo se ti gleda. Tako. Sad ovo izgleda bez veze, ali kad dođe neka senka tu, to će sve da se spoji. Faithful. Ovu, jasno. Ovo završavam. Dobro da je danas 2 od 6 paleta koje ima ovde, mi koristimo istu. Poklapaju nam se horoskopi danas, izgleda. Šta si u horoskopu? Riba. Ti? Ne, pitala sam šta si u horoskopu. Horoskopu. Šta si u horoskopu? Kad su rođena ti beše? Ajde, šta misliš da sam ja u horoskopu? To nema u horoskopu. Baksuz. Ta životinja nema u horoskopu. Poznaku totalni. Bože, treba Šta izgledati misliš to. šta sam ja u horoskopu? Ajde. Brate, ovan, otkud znam šta si. Kako je? Blizu si. Jarac. Rogata, jedik. Da, jeste, od tvojeg bio rođena. I to sam dupli bik. U podznaku jednim... Ja sam rak u podznaku, a... Jebete emotivnost, a? Šta mi jebe? Emotivnost. Jesmo ko majko, ja sam emotivna ko... Ajde. Nisam ja baš emotivna. Sad se razmišljam da ovo stavim ljubičasti eyeliner, ali znam da ne ide, ali toliko mi se stavlja ljubičasti eyeliner. Ne ide ti, nemoj na brown nikako. A stavit ću crni možda. I znaš da se, mislim, tako sam čula da se Essence povlači iz Srbije. I da, to sam ja čula I nešto. ne znam što ću da radim, brate, čime ću crtam, čime ću da izlačim eyeliner ako budu otišli. Pa ja koristim Aurin, ali me mrzi da skočim na fioke da uzmem. Stavljam posljednji Ja, čep. znači, ne volim Auru nikako. Znam da je svi hvale i bla bla. Ne. Pa ja ne volim sve, ali volim dosta proizvoda Ja Aurine. nisam imala neka pozitivna iskustva, osim s onim mat karminima. Mat karmini su mi bez veze, Čak i ali oni korektori su mi, na primjer, odlični. Highlighteri kako koji. Trapavice u vrh, lepak za trapavice u vrh, tako se da. Uzete ovu Forever boju iz iste Dermal palete. Došli smo do maskara, ovaj eyeliner, brate, 16 godina traje stavljanje. Maskara prosuši. Ja ću naravno zamisliti da pojačam svoj highlighter. Ja highlighter stavljam svuda. Sijam se ovako božićna jelka. Ako mi treba, nek se sijam. Stavi nešto drugo. Šta? Pa ne znam, imaš još nešto, imaš kod mene, pogledaj moje olovke pa ćeš da vidiš. Uzimam Kaćinu 10 Golden Rose. Imam Flormarova naranđasta olovka, baš ta. To, ali moram prvo da... Tako, treba ih još zalepiti. Ljudi, to je to, ovo su finalni lukovi, evo možete pogledati meni Kaću. Biće neke slike kasnije, sijam se stvarno ko prasjence, ali dobro što da radim. Idemo sad na žurku, pa vam se javljamo odatle, imat ćete na kraju vlog. Poljubac, čujemo se. Počinjem. Ljudi, krenuli smo, dok još imamo malo svetla. Nemoj da ulazim u kadar. Nemoj da ulaziš u kadar. Kaži čao. Kaži čao.
To je Petar. Putujemo, kasnimo već 40 minuta, naravno. Šminkale smo se, to ste videli malo pre. Pa eto, javljamo se kad dođemo. Top 5 finalists of Face the Words Croatia. Barbara Tomas, Lucija Luketic, Dimka Vojvoda, Ivana Milić, Lejan Pleček. Now let me present you top 4 finalists of Face the Words Bulgaria. Graciela Vasilova, Alina Čajkoslavova, Emilia Panetova, Sveta Drajeva. I hope I pronounced it right. Come here, guys. Come on, guys. We'll wait for them. Come here. And last but not least, top 5 finalists of Face the Word Serbia. Jelena Stanković, Sandra Nikoletić, Milana Čekić, Zaga Nikić i Katarina Pavlović. Veliki pljesak, molim. Big applause. Okay. We start with Croatia. Are you here, Croatia? Are you excited? Let me see your excitement! And the winner of Face Awards 2017 Croatia is Barbara Tomas! Come here. Thank you, amazing Barbara. Great work. We love you. Okay, the next winner, Face Awards Bulgaria. Are you here? I'm Bulgarian, by the way, so Bulgarian Kadeste. Okay then, the winner, Alina Sheklisalova. Of Face Awards 2017. For Serbia, it's Jelena Stanković. Just not me. Ljudi, vraćamo se kućama, to jest ne idemo kući, idemo da jedemo, a možda i da nastavimo da pijemo negdje, sad ćemo da vidimo. Kaća vozi, tako da evo, ovako malo možete da je vidite, to je to. Srci to ko što Mekićem kokosa. Naglasila sam se slikala sa Jelenom Perić i da sam mnogo srećna. Kaća se slikala sa Jelenom Perić i mnogo je srećna, ja se slikala sa Jelenom Stanković koja je pobedila i koju znam i mnogo mi je drago. Petar je uglavnom stajao i pio i čekao da se Kaća i ja slikamo i slikao nas. Sve u svemu bilo je fino, idemo sada klopamo, nadam se da vam se vlog svidio, ako jeste, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal, a mi se vidimo koliko u sljedećem videu. Ćao! Evo kako se završava naš izlazak. Kako pesma.